Ćao svima ljudi i dobrodošli u novu epizodu emisije Ćao svima. Na početku ove emisije, kao što ste već verovatno i navikli, čitamo zanimljivosti i šta ste to interesantno pisali na Twitteru u posljednje vrijeme. Možemo da počnemo. Prva zanimljivost na Twitteru u posljednje vrijeme pisana od strane vas glasi: govorne poruke su super za osobu koja ih šalje, ali pa kao za onog koji mora da sluša. Sa ovim se apsolutno slažem. Ja mislim da moji prijatelji na aparatima sada dok ovo gledaju, zato što sam ja osoba koja ili zove ili šalje glasovne, i to ono glasovne od 7 minuta plus. Nikada ne pišem, jako me mrzi da kucam, jako sporo kucam generalno, i mislim da mojim drugaricama kada stignu moje glasovne ili jedna od 10 minuta ili ono 15 od po 2 minuta, mislim da im bukvalno nije dobro, tako da pozdrav za vas prijatelji moji. Idemo dalje. Sljedeći tweet glasi: mogu da te poslužim samo vodom i brufenima, ja kao domaćica. Ok, idemo dalje. Ok, ovo mi je bilo interesantno, nisam baš uspjela da razumem što se dešava u glavi osobe koja je ovo napisala, ali ok. Ja kad nekog volim, dođem i da ugrizem tu osobu. Ne znam, nemam ovdje tih problema, šarim se naravno ako imate slične misli, želje i tako dalje, napišite to u komentarima. Meni je, na primjer, ovo bilo jako čudno zato što nisam uspjela u potpunosti da razumijem što je pisac teo reći, ali ok. Svi mi kad nekog volimo imamo neke različite, onako, možda želje i tako dalje, što da uradimo toj osobi i tako dalje. Obično je to češkanje, ali dobro, možda neko voli da grize svoju voljenu osobu, tako da idemo dalje. I posljednji tweet koji, htjeli mi to ili ne, verovatno opisuje ceo Balkan, naravno ne mislim u nekom negativnom smislu, ali ova reč je zaista nekako naša reč, ja bih rekla. Ćerka radi online za neku britansku firmu, ali baš svaki razgovor završava sa "have a lovely day" i prekida vezu i onda sledi mrš. Mislim da ovo tako, dobro, neću, ajde, možda će neko se uredi, sad možda glupo poređenje, ali meni je ovo tako nekako mi i naše zemlje, naše komšijske zemlje. Tako da, to je to što se tiče zanimljivih tweetova za prethodnu nedelju, odnosno prethodni period. Držala sam vas malo u neizvjesnosti kada je reč o mom gostu. Mom gost je, onako, zaista moram da kažem, drugačiji od svih prethodnih gostiju. Vi ćete naravno da procenite da li pozitivno, da li negativno. Ja bih svakako rekla pozitivno, što naravno ne umanjuje važnost svojih prethodnih gostiju, to moram odmah da kažem. Ali moj današnji gost nije nužno samo TikToker, samo influencer, on je neko koga znate iz jednog jako, jako gledanog, bitnog realitija. Moj današnji gost je Nenad Lazić, dobrodošao! Hello, bolje te našao. Hvala ti što si se odazvao mom pozivu, stvarno od srca. Baš mi je drago što ste danas ovdje. Mislim da ćemo imati onako, prvo, postoji dosta tweetova o tebi, prvo to. Znači, imamo svašta nešto da čitamo. Drugo, neke razne predrasude da onako razbijemo. Moram da kažem, ljudi o tebi imaju ozbiljne predrasude. Vi ne shvatate kakav je on car uživo, samo ću to da vam kažem. Hvala ali, ti, pazio, i ti si isto. Znači, hvala. Nemojte hejtujte anjeljivo. Twitteraši, molim vas, smirite se. Mislim da te neće poslušati, ali dobar pokušaj. Još hvala ti. Dudu. Da. Imamo već, posle ove emisije imamo već materijala za sljedeću. Ono, bukvalno odmah bukiraj sljedeću, part 2. U svakom slučaju, sad stvarno bešale, znači mislim da stvarno imamo o svačemu da razgovaramo, nevezano toliko za tweetove. Mislim da se nećemo toliko fokusirati na tweetove, već mislim da Nenad ima svašta nešto da vam kaže o sebi, što možda niste znali, možda nešto kažem. Kažem, ali nekako ja bih rekla da će ova emisija zaista služiti onako prvenstveno za razbijanje predrasuda. Pre nego što počnemo da čitamo tweetove o tebi i Neco, ja ću te zvati Neca, svi te zovu Neca, nekako mi je čak i čudno da to oslovim sa Nenad. Da, i meni je čudno. Jel da? Da, kad sam izgovorila tvoje ime i prezime, meni je bilo čudno, prosto morala sam, naravno, svi te znaju kao Necu. Ti si učestvovao u jednom velikom gledanom realityju, čije ime ne smijemo da izgovorimo, nažalost, ali mislim da generalno ljudi, naravno, svi znaju o čemu se radi, o kom realityju se radi. Mislim da o svačemu imamo da pričamo, kao što sam već i u najavi rekla, ali onako za početak rekla bih, to jest volila bih da se ti nama predstaviš onako kako, ne kako te drugi vide, nego kako ti sebe vidiš. Nekako, eto, ajde tako da počnemo. Okej, pa pre svega verujem da sam drugačiji jer izazivam i pažnju i sve to. I, na primjer, evo moja najbolja drugarica meni kaže, ja ne mogu da verujem, ti sedneš tamo negde po strani i ljudi te gledaju, obraćaju pažnju na tebe. Znači, ti sada staviš jaknu da se prekrije skroz, opet će da budeš upadljiv. Ja kažem, pa da, ja ne znam što da radim, jednostavno je to tako. Ali, e sad, verovatno sam većini iritantan, ne znam da li zbog toga što nisu navikli da gledaju osobu poput mene, ili sam nekome baš onako sladak, isto iz tog razloga jer nisu navikli da gledaju osobu poput mene. E sad, kako bih opisao sebe? Opisao bih sebe kao, eto, ne mogu da kažem za sebe da sam dobar čovjek, to možete kažu drugi. Ali verujem da imam te neke kvalitete koji možda ljudi čak nisu ni vidjeli, jer sam uglavnom pokazao tu neku svoju negativnu stranu, baš zbog toga što sam bio u tom nekom zatvorenom prostoru i eto, oni to nisu mogli da je vide, da. Ali uglavnom mogu da kažem da sam i, eto, da
imam tu neku harizmu, slažim da sam duhovit. Da ljudi, uglavnom, ljudi kada, eto, ti si na početku mi se baš rekla da sam car, eto, na primjer, to svi ljudi kažu kad me upoznaju. Kad te upoznaju, da. A pre toga njihove predrasude je uglavnom kao, what the fuck, who are da. You, šta si ti, freak, šta je ovo, ne znam. Eto, uglavnom, imaju posle toga jako pozitivno mišljenje o meni. I, eto, na primjer, mogu kažem da sam duhovit, smiješan. Eto, na primjer, kad je neko, eto, opet se vežem za tu svoju drugaricu, jer najčešće mi je to najlakši primjer da objasnim kako ona mene vidi. Znači, ona kad je tužna ili kad je u depri, ona uglavnom pozove mene, neću, molim te, raspoloži me, molim te. I onda u fazonu kao, treba da uči za ispit i ona me opet, ne, to zove me. I ja kao, ajde da učim sa tobom da te raspoložim, ja joj čitam lekcije, ona kao, wow, ti si znači hit, car. I ja, bukvalno, kad je ostavi dečko, ona isto u fazonu bude, raspoloži me i ja ne znam šta radim, ja se toliko nalupetam gluposti da oni posle toga budu u fazonu, neću, ti si stvarno moj najbolji drugi, jer jednostavno... Niko ne bio raspoložio tako kao ti. Da, bukvalno kao samo pozitiva, hashtag. I kamo sreće kada bi samo pozitivni komentari bili na Twitteru. No, dobro, to sada nije tema. Reci mi, delimično si odgovorio na ovo moje sljedeće pitanje dok si mi odgovarao na ovo prvo, ali reci mi, zašto misliš, koji je glavni razlog zašto ljudi imaju predrasude o tebi, a da to nije recimo učešće u realitiju koje je doprinjelo tome, moramo priznati, jer i sam si rekao zatvoren prostor, prosto ne ponašaš se tamo normalno, nije... Da. Pričali smo privatno malo prije nego što su se upalile kamere, rekao si mi, gledala sam svoje klipove i sam sebe ne prepoznajem u nekim trenucima. Da. I mislim da je to normalno zapravo. Pa jeste normalno, zato što, eto, na primjer, upravo to, ja sebe nisam prepoznao u tim nekim klipovima. I jednostavno ono kada izađeš i kada vidiš te neke stvari, jednostavno nisi u stanju da poveriš da si to u stvari bio ti. Da. Ali, baš ono što si ti pitala, kako je u stvari moje ponašanje i sve to, možda ljude iritira upravo to što, eto, na početku sam rekao i drugačiji sam, a jednostavno, ne znam. Ja sad ne bih mogao da kažem zašto ljude iritira. Znači, ne misliš... Ja jedino, na primjer, ja što radim na TikToku, niti na koga prozivam... O tome ćemo niti, pričati, da? Da, niti na koga prozivam, niti bilo šta drugo radim. Jednostavno, igram, pevam, skračem i samo jednom onako otvoriš 1000 komentara na jednom klipu kao katastrofa, ono, da se frapiraš. Ali komentarima Twitter posebna priča, pričat ćemo o tome, čitat ćemo tweetove, komentarisati. Hoću da kažem, pretače tih komentara na klipovima na TikToku je svakako tvoje učešće u tom realitiju. Da, najčešće to. A da li su te ljudi hejtovali ovako iz privatnog tvog života, ne mislim tvoji bliski ljudi, nego generalno ljudi na ulici i školi? Da, pre učešća. Da, jesu i pre učešća. Uvijek je bio taj neki problem. A šta misliš da izazivaš o njima? Ne znam, ja ne znam. Da li je, neki mi kažu, eto, čak neki ljudi koji mi se javljaju, moja podrška, eto, imam veliku podršku čak iz Beča, Australije. Znaš koliko me ljudi podržalo jer vide da nisam loša osoba. E sad, mnogi ljudi mi kažu da, eto, da li to možda njihova ljubomora? Jer ja, na primjer, znam, krenem u školu, prvi razred, ja sam među prvima onim učenicima koji uzmu diplomu. E sad, posle toga svi oni roditelji ostali čije deca nisu uzela diplomu, jednostavno krenu da me pljuju, da me vređaju. Pa čiji je on sin? Kao, Bože, kakvi su mu roditelji? Katastrofa, kao, i onda samo traže razlog da na neki način tebe uvrede, a u suštini nemaju osnovu za to. Jasno. Tako da, isto tako i na TikToku. Verovatno mislim da je, eto, sad će oni reći na šta da budemo ljubomorni. Jednostavno, uglavnom su hejteri ili tinejdžeri ili deca. Jednostavno svi vole brojeve. Svi kad vide brojeve na TikToku, kad vide, eto, na primjer, 250.000, 300.000, 9 miliona lajkova. Ti imaš pozamašan broj pratilaca na TikToku, o tome ćemo pričati. Uglavnom, eto, mislim da uglavnom iz te želje da i oni imaju to, možda to, eto, izazivamo njima. Kako ja mogu da imam, oni ne mogu. Jasno. Donekle stvarno ima smisla tvoj odgovor i složila bih se sa tobom. Ono što bih žela da kažem također, ono što je negde moj stav kada su u pitanju ljudi koji pišu, pogotovo na Twitteru, a naravno i na drugim društvenim mrežama, mislim da generalno ukoliko nije dete koje još uvek nema svoj izgrađen stav, ukoliko nije tinejdžer koji u tom periodu sve ljude mrzi i sam sebe mrzi, znači ne zna šta ga je snašlo, što je normalno, ako je neko stariji, mislim da je to prosto osoba koja jednostavno nije zadovoljna svojim životom. Jednostavno nije ispunjena. Apsolutno. Da, a ima ih i na TikToku tih starih ljudi. Ima ih svuda, naravno. Ono kao pogledaš, meni komentariše klip neki, bukvalno čovjek, ja mislim da li treba da ima decu i ženu, i kao u fazonu mi prokomentariše klip, pogledaj se na što ličeš. Ja uđem na tvoju sliku i kao, what the fuck, čovječe, imaš 40 plus godina, zašto komentarišeš mene? Mislim kao...
Naravno, jasno, tako neki komentari. Mogu sin da ti budem. Da, jasno. Reci mi, da li smatraš ovako generalno, ja moram da priznam da zaista ja sam prva čula za tebe i znam te kao Neca iz reality, a svi znamo opet kažem kog, nećemo imenovati. Da li smatraš da te zapravo taj reality, da li smatraš da ti je bio odskočna daska za nešto što sad radiš, na primjer te ogromne brojke na TikToku i tako dalje? Da li misliš da bi toga bilo i da nije bilo učešća? Mislim da bi. Mislim da bi, jer sam ja, u stvari, ja sam pozvan, baš iz tog razloga, zato što sam imao veliki broj pratilaca na TikToku. I ja kad sam ušao u zadrugu, to je bila prva sezona gdje su nagrade bile sa TikToka, sa eto, glasači sa TikToka, ne znam nije šta. Znači, ja mislim da se, eto, da su upravo ti ljudi koji gledaju zadrugu, koji nisu čuli za mene, upravo čuli za TikTok baš zbog mene, a da su eto ti neki ljudi koji me znaju samo sa TikToka počeli da gledaju zadrugu isto baš zbog mene. Interesantno. Ali hoću da kažem da eto, ja kad sam ušao, svaki naslov je bio Neca TikToker, Neca TikTok, TikTok Neca. I eto, meni je u nadimku, umjesto da bude samo Neca, meni je u nadimku ostalo to Neca TikTok. TikToker. I da, i uvijek će tako da bude. I mislim, meni je draže da bude Neca TikToker nego Neca tamo neki drugi. Jasno. I uglavnom, ne znam. Da li je bila ta uskočna daska? Jeste. Uvijek može da bude. Svaka reklama, bila pozitivna ili negativna, je dobra. Da. E sad, meni je malo više negativno zbog eto, tog mog ponašanja. Ali opet ljudi prate, pazi, komentarišu, ali prate, gledaju. Da, uđu baš dosta njih na story, iako me ne prate, na Instagram ulaze. Da, hvala Bogu. Da, i ono kao, okej, kao nebitan si, okej, zašto mi dajete pažnju? Da, kao nebitan si, mrzimo te, ne podnosimo te, ja to prvo iz svog iskustva pričam, znaš već koliko me... Imaš karizmu, ne umeš da pevaš, ne umeš da glumiš. Ali kao i dalje te gledamo, i dalje te komentarišemo, i dalje izdvojimo par minuta svog vremena da ti napišemo komentar. Katastrofa. Umjesto da popijemo kafu sa nekim koga volimo, sa svojim prijateljem. Vidiš, to je jako interesantno, ali to je već psihologija ljudi u koju nećemo zalaziti, ali zapravo vrlo interesantna tema kojom ja volim privatno se bavim. Prosto mi je nevjerovatno kako ljudi nekoga koga zapravo navodno javno ne vole, prosto izdvoje par minuta iz svog dana da umjesto da urade nešto što će ih ispuniti i učiniti srećnima, zapravo komentarišu nekoga koga ne vole. A meni stignu kilometarske poruke, ti nisi svjesna. To nije par minuta izdvojenog vremena, da, bukvalno, pola sata. Pola sata, ovolika poruke kao ne mogu da čitam, stvarno vidim da je ružno. Vidiš, ti ne možeš da čitaš, on je izdvojio od svog vremena da ti to napiše. Stvarno ne mogu. I onda kao, znam da si pročitao poruku, napišu na kraju. Kažem, bude besan, bude besan što nisi odgovorio. Da, i onda krene sa malim porukama, i onda kao, Neco, izvini, izvini, molim te, nisam te hejtao, samo sam to da me primetiš. Znaš, ono, nije hejtali, nije hejtali. Da, upravo to. Reci mi ovako, kada već pričamo o tome, recimo, ajde, ti si bio pozvan u taj reality kao već, da kažem, oformljen TikToker, koliko ti se brojka promenila pre realitija i posle realitija? Otprilike možda ne znaš tačan broj. Pa, pre realitija mi se brže menjala brojka nego nakon realitija. Sad, očigledno, čim imam više hejtera, imam osjećaj da oni samo tako uđu na moj profil, ali ne žele da me zaprate. Sad misliš? Da. Sad upravo gledam statistiku. Meni je pre realitija baš onako na dan stigne preko 5000 followera. Eto, sad, na primjer, na dan stigne eto preko 1000. Tako jasno, znači 5 puta manje otprilike. Da, 5 puta manje, ali u suštini gledanost je isto velika. Naprimjer, to je jedan moj klip ima preko 500.000. Mašala. Primjer, da. Odlično, tako da, stvarno. Tako da u suštini ne brinem se za gledanost, za to ljudi me zovu i za reklame, tako da okej je, mogu da iskoristim to što trenutno radim, tako da... Ono, nisam upao u depru generalno zbog TikToka, odlično, ali zbog hejta, baš onako, ume da mi bude loše. Naravno. Ajde malo da pričamo o TikToku, pošto su generalno tweetovi svi vezani za učešće u realityu, pa ćemo o tome naknadno da pričamo. Reci mi, što se tiče TikToka, šta uglavnom, evo recimo možda ti neko ko gleda u ovu emisiju, ne verujem, ali možda te ne prati, tako da zapratite ga. Ali reci mi, šta te inspiriše, šta voliš da snimaš, šta voliš da gledaš kod drugih? Kog bih svog kolegu pohvalio, ajde recimo sad ovo je više pitanja, možda sam malo izbunila, zbunila sam samu sebe, ne tebe, ali recimo od tvojih kolega koga voliš sa naše domaće scene, koga bi pohvalio i tako dalje. Pa eto, ja mogu na primjer da pohvalim eto prvu Barbaru, Barbie Afriku. Eto, ona je možda kod nas jedna od najpoznatijih TikToka. Da, mislim da ona je prva. Jeste, ja mislim da ona prva. Baš zbog toga što ona to prati te trendove i sve to. Da. Ja sam isto osoba koja voli da prati trendove. Ona se baš trudi da TikTokovi budu onako zapadnjački kao fazon. Da. Da, ona se baš trudi da prati te trendove.
Koga bih još pohvalio? Pa eto, koliko god, eto, na primjer, Rune i ja smo imali u Kiku, smo imali, eto, imali tu neku dramu, mini drama, ne znam, pre par godina, katastrofa. A šta se desilo to? Joj, bo, to je bila neka glupost. Ja sam, meni je uginuo pas. I ja sam bio u fazonu, bilo mi jako tužno, kao ajde da podijelim s ljudima koji me prate, jer jednostavno kad si na TikToku, jednostavno imaš osjećaj da znaš te ljude koji te prate i onda ajde da podijeliš to sa njima, bit će ti lakše. I onda su eto, to oni to prokomentarisali, onda je tu krenula drama, negativno su prokomentarisali, ali eto, opet uglavnom... Kako je to moglo da se poveže dalje sa njom? Pa, uglavnom što mogu... Sa Ukiku? Pa zato što je ona komentarisala isto post, ona je bila baš... Mislim, ta drama je bila... A na koji način je ona prokomentarisala taj post? Kao bljuc. Mislim, hejt, klasičan hejt. Okay. Ali u suštini, posle toga, opet kažem, koliko god... Ja generalno nisam ljubitelj njenog kontakta, ali generalno mislim da eto, i ona je uspešna. I... Da, i stvarno se trudi. Da li to pozitivno ili negativno uticalo na ljude, ona se opet trudi. Mogu, eto, opet da, mogu opet da pohvalim da su njeni klipovi okej. Okay. Isto tako, eto, to su i Branko, Vaj Vaj, oni su mi hit generalno, tako da eto, to su ti neki ljudi koje ja zaista volim da gledam. Ali, kakav sadržaj voliš da pratiš i šta tebe inspiriš? Pa ja volim eto, ili da bude ultra mega komičan, eto to naprijed što rade Vaj Vaj i Branko, to mi je eto baš nešto haos. Volim Jančićku. Da, volim ona Jančićku. Mi je bila gost, to si ispredio. Ona mi ima te eto, paranormalna iskustva, to mi se eto naprimjer sviđa, ja se jako interesujem za to. Ali uglavnom volim generalno pošto sebe vežem za ples, glumu, pevanje, ja generalno volim eto, da gledam ples na TikToku i pratim te trendove. Isto, eto možda isto kao Barbie Afrika volim da plešem. Da, jasno, to vam je nekada zajednička crta. A šta tebe inspiriše zapravo za tvoj sadržaj? Pa inspiracija mi je eto, možda moja budućnost. Ako neko, dobar odgovor. Ako možda neko vidi na TikToku to što ja radim i prepozna neki talent u meni, onda će vjerovatno da klikne na taj follow i da me zaprati, onda će to da raste, onda će neko možda sa strane ko, eto, na primjer, radi na Hype televiziji da me prepozna isto i onda će, eto, onda će, na primjer, dobijem posao, dajem primjer. Uglavnom, jako dobar odgovor. Uglavnom se trudim da to što ja izbacujem bude pozitivno i da ljudi prepoznaju tu moju pozitivu i baš mi na profilu piše hashtag samopozitiva i ja se uvek vodim tim. Iako mi, na primjer, u komentarima bude od 1000 komentara 900 hejta i 100 pozitivnih i dalje se vodim tim hashtagom samopozitiva. Naravno, mislim, na kraju krajeva ti komentari ne pišeš ih ti i ne određuju tebe. Pišu ih botovi, ja to zovem botovi. To su roboti. Tako je, tako je. Reci mi, da li bi želao još nešto da podeliš sa nama vezano za tvoj TikTok profil? Pa zapratite me, I'm Neca. I'm Neca, jednostavno, ili samo pozitiv, ili kucite Neca, prvo izađem ja, svakako. Naravno, to smo svakako rekli, tako da to obavezno radite koga ne pratimo, da verujem da ko gleda u emisiju već te i prati, ali dobro. Šta bismo još mogli da kažemo, da li imaš još nešto podeliš sa našim gledalcima vezano konkretno za tvoju karijeru na TikToku? Recimo, spremaš nešto u budućnosti, da li... Pa eto, za sada imam u planu neke eto, zanimljive stvari. Vole bih eto, čak i da izbacim tu neku pesmu koja bi bila aktualna na TikToku, koja bi postala hit na TikToku. Tako da, eto, to je možda neki moj plan za budućnost. A znala sam da se tu krije nešto, deluješ tako zainovito, tako si tiha zapravo ispod mire, sto đavola vire, 100%, to je to. Mislim, znam da generalno TikTokeri i tako dalje, znaš da izbacuju pesme, merch, tako da logično da očekivala sam nešto od tebe svakako. Tako da. Ja kad sam ušao u onaj reality, ja sam bio u fazonu da će da napravi merch, čak i moj brat je napravio merch i to je krenulo. Međutim, zbog tog mog ponašanja sve se to malo povuklo, tako da čekam da se sve to malo stiša pa ću da opet počnem sa tim merchom. Okej, to je to što se tiče tvoje... Biće zanimljivo svakako. Biće interesantno svakako sve što ti napraviš i komentarisano i gledano i medijski propraćeno. Sada možemo da pređemo na tvoje učešće u realitiju. Što te negde onako sada u ovom trenutku definiše kao javnu ličnost? Definitivno, hteli bi to ili ne, to jest hteo ti to ili ne, stvarno je tako. Dosta ljudi, ako te ne zna sa TikToka, znate odatle, to moramo da primetimo, da tako kažem. I reci mi ovako, pre nego što počnemo da čitamo tweetove, opet kažem ja kroz cijelu emisiju, pre nego što počnemo da čitamo tweetove, znam da to jedva čekate, pročitat ćemo neki jer su zaista u tebi brojni tweetovi pisani. Tako da pročitat ćemo neke, svi se tiču tvog učešća u realitiju, opet kažem, tako da negde pre nego što počnem da čitam ovo, reci mi kako si, ok, oni su te zvali, znači za sada imamo informaciju da si ti dobio poziv od njih. Da. Šta je to negde
Da li si imao prije toga predrasude prema tom realitu ili prema bilo kojem? Da, to je ono što sam ja rekao i unutra. Kada su me pitali, neco, šta misliš o ovoj temi? Bila je neka tema. Ja sam rekao, zašto ljudi generalno moraju da budu nemoralni da bi bili poznati? A tu u realitiju mislim da neko može da pokaže nešto drugačije. To znam da je baš bilo onako pozitivno s moje strane. Imao sam predrasudu, rekao sam, joj Bože, kakvi su to ljudi? Da li su, pre svega, normalni? Da li... Da. Jednostavno mi nije jasno. To se negde svi mi pitamo. Da, da. Svesno, nesvesno, i onda, da. I onda sam rekao kao, ući ću, moram da uđem. Jednostavno... Šta je preseklo da tvoj odgovor bude pozitivan i da prihvatiš? Preseklo je kao, ne može da bude loše, sigurno. Ne može da se desi da će da bude nešto loše. Samo mogu da, eto, da napravim neki korak ispred. Ili da steknem neko novo iskustvo i rekao sam hoću. Ja sam hrabra osoba i hoću. Idemo. Da li su te podržali, tvoja okolina, ide generalno roditelji i tako dalje? Pa dobro, roditelji jesu, oni me uvek u svemu podrže. Što se tiče okolina, oni su malo bili skeptični. Kao, neco, nije to za tebe, ti si ipak TikToker, ti si neko ko će da... Nemoj da kao kvariš utisak o sebi. Kao, donekle su bili u pravu. Da, to sam sad htela te pitam, da li smatraš da si onako... Pa donekle su bili u pravu jer da sam iskoristio taj prostor koji sam imao onako kako je trebalo, sve je bilo... Da, ali to je stvarno teško, da ne kažem nemoguće. Jeste, jeste, zato što je to baš velika psihološka igra. Apsolutno, to sam sad da kažem, psihološki eksperiment na ljudima i definitivno mislim da je jako teško osjeti tu onako normalan, priseban i svoj. Ali ima baš i dobrih i lepih uspomena. To je bitno. Pored tih ružnih stvari koje su mi se dešavale unutra, ja stvarno imam lepe uspomene. Šta smatraš da je onako prema tvom ličnom osjećaju, ne u odnosu na publiku, šta misliš da je obeležilo tvoj boravak u tom realitiju? Eto, možda, jaj Bože, neću da spomenem osobu, ali eto, na primjer, ta drama između mene i te jedne osobe. Ja svi znamo o kome se radi, okej? Da, samo neću da je spominjemo. Neću da me tuži, pošto mi preti tužbama. Nećemo, okej. Okej. U suštini da, to. I eto, pored toga na početku, mislim da je ta moja pozitivna energija na početku, jer sam ja bio primećen na tom pevačkom obračunu, gde sam dobio nagradu kao neko koji je posvetio pesmu mami, otpevao iz dubine duše i sve to. Tako da, eto, možda to ti moji talenti koje sam ja pokazivao. To je prvo na početku i generalno ja kao pojava. To je ono što je prvo uticalo na, eto, to moje učešće i posle ta negativna strana, to što se desilo, tako da, eto, to je nešto što je doprinjelo mom hajpu u tom realitiju. Dobro rečeno. Reci mi, sad opet ja, pre nego što počnemo da čitamo tweetove, još jedno pitanje. Reci mi, pošto si rekao da ne donekle planiraš da uđeš ponovo ukoliko ti se ta... Da uđeš ponovo, reci mi sada kada si osjetio taj prostor, negde poznaješ, znači ne ulaziš u nepoznato, ulaziš u donekle poznato, šta misliš da, šta bi volao da promeniš? Kako bi volao da se drugačije prikažeš? Ja sam mislio da sam osoba koja kalkuliše. Ja sam mislio da dobro kalkulišem u prošloj sezoni. On je blizanac. Da. Ja sam mislio da dobro kalkulišem u prošloj sezoni, međutim, ispostavilo se da uopšte dobro nisam iskalkulisao. Jedino što bih eto promenio da, eto, ne da baš kalkulišem da sad pazim kako ću da se ponašam, volio bih da budem ono što jesam. Bez obzira na to kao da li ti želiš da budeš poznat ili ne, ili po svaku cenu ne. Makar tu bio dve nedelje, tri meseca, ostao do kraja, pobedio, nebitno. Volio bih eto samo na taj način da ljudi vide u stvari ko je Neca i da pokažem te neke svoje kvalitete koje eto nisam pokazao. Neku drugačiju stranu svoju zapravo. Da, ali eto ja se sad plašim, pošto oni kažu, uglavnom kad uđeš tamo, to bude u fazonu kao budeš još gori. Ali ja verujem da ne bih, jer gore od onoga što sam radio ne može svakako. Volim što si tako otvoren i, da kažem, otvoreno pričaš o svojim greškama iz prošlosti, tako ćemo to nazvati. Da, pa ja mislim, stidim se svojih grešaka, ali, Bože, ne mogu da vratim vreme. Naravno. Tako da, jedino, iako te opečeta neka greška, trudi se da je više ne ponoviš. Slažem se, apsolutno. Tako da, to je to što sam naučio. Apsolutno, možemo da krenemo na čitanje tweetova o tebi. Ja. Biće ludo i nezaboravno. Možemo da počnemo. Idemo redom, kao i u svakoj epizodi do sada moći ćete da gledate tweetove na svojim malim ekranima. Prvi tweet glasi, ali Neca TikToker, to im je jako smešno, jako zabavno, zbog čega ne znam, zato što i sam si rekao, bio si TikToker pre nego što si ušao u reality, tako da ne znam šta je tu, mislim, ne znam ni šta bi tu pretarano i prokomentarisao. Pa njima je to, na primjer, možda i čudno to kao Neca TikToker i kao ha ha ha, šta je TikToker, ko je TikToker? Njima je generalno pojava kao TikTok, neko snima za TikTok, to njima već bolest. Tako da, generalno, Neca TikToker je još dodatna, eto ta, kako da kažem, njihov humor, kako da kažem, to je njihova dodatna bolna tačka, TikToker.
Dobro, sljedeći tweet je vezan za tvoj tweet u kom si najavio gostovanje u mojoj emisiji. Yeah. I on glasi: jedino čemu se radujem večeras je što ovaj iritantni i nebitni neca, vrištavac, neće stići mnogo da priča od Alapače Eme, te stoga pruži jezičinu Alapaču, samo neka ovaj ne progovara. Ovo je interesantno, od dve osobe koje ne podnose, znači teško je izabrati jednu koju ćeš kao malo više da gotiviš. Mislim da ovaj tweet, mislim, stvarno nije na meni da komentarišem, ali zaista, toliko ste nas isprozivali da je to strašno. A nekako, opet kad pogledaš, ja negde vodim ovu emisiju, on je moj gost, znači da je nečim zaslužio da bude tu. Znači, kako da vam kažem, da sam opet malo ispred ljudi koji komentarišu. Da. Mislim, kako da to kažem, da ne povredim nikoga, tako da... Nije ono kao tako kaže, već ko kaže. Tako da, absolutno. Mislim, šta da kažem. Šta i reći, realno, šta da prokomentarisati, koju poslugu porati. Da li da vrištim, da budem stvarno vrištavac, pitam se ja. Ok, sljedeći tweet je vezan za Miđušu, to je također bilo dosta propraćeno, da ne kažem, ajde, da, u stvari medijski propraćeno, ali ovaj neca koji je video negde da se nose ove naušnice, pa i on zakačio, stoji ti ko ništa. Izvini, neca, estetik, nismo te prepoznali. To sam ja. Od mene možete da očekujete neočekivano, definitivno. Sviđa mi se ovo, sviđa mi se ovo. E, ovo je dobar tweet. Neca je u pravu kada je rekao ništa se lepo ne dešava večeras. Zapravo smo svi nekad pomislili. Da, pa bukvalno kad pogledam, na primjer, deseta neka situacija i onda, u stvari, bude mi loš dan. I onda onako, kao, da li može gore da bude? Da li može gore da bude? I onda, eto, baš to je ta. Sviđa mi se ovo. Ništa se lepo ne dešava večeras. Idemo dalje. Ok, ovo je vezano za, kako da kažem, ajde ti ćeš pričati o ovome, ružno je ovo insistiranje da neca prizna. Mislim, sama tema vezana za tvoju seksualnost i tako dalje, o kojoj zaista ne moramo da pričamo sada, jer ja, što se tiče tih stvari, volim da ispuštam svog gosta i zaista nije sad ovo neka nasilna emisija u kojoj ću ja sad nasilno tebe da pritiskam vezano za bilo šta, ali eto, ako nešto želiš da prokomentarišeš... Pa eto, jedino što mogu da kažem da je stvarno ružno. Ja mislim, 21. vijek je, koga zanima ko se kim leži... Ko s kim spava, da. Ono kao, what the fuck. Valjda prvo gledaš kakav sam ja kao osoba, ne kao s kim spavam. I mislim da, jedino što mogu da kažem jeste da sam sam kriv zbog toga što me to pitaju. To sam sad htjela da kažem, zato što si ti prosto nešto rekao, pa porekao, pa je prosto njima sad to interesantno. Da, i upravo zbog toga to je ono što ljude najviše interesuje. Naravno, to će uvijek ostati... top secret. Da, top secret. Tako da ono u suštini... Jedino što mogu da kažem, ako me pitate za moju seksualnost, moja seksualnost je neca TikToker. Pretposljednji TikTok za danas glasi: ovaj neca je pravi primjer ljigavog i iskompleksiranog psihopata, histerične grimase, neartikulisana gestikulacija, pokušaj teatralnosti, attention whore. Iskreno, razmišljala sam o tome da ovaj tweet uopšte i ne pročitam, zato što mi je nekako malo too much, ali sam se konsultovala iza kulisa sa necom koji mi je dao onako zeleno svetlo. Tako da eto, mislim, ovaj tweet je onako, rekla bih, pun nekih... O čemu svakako sve vrijeme zapravo pričamo, negde predrasuda pa da, o tebi. Pa upravo to je to o čemu ja pričam. Već sam navikao na takve... Ovo ti je kao dobar dan, da, kao i meni. Dobar dan, ono kao... Ne bih me čudilo da dođe osoba na ulici da kaže upravo to što je ta osoba rekla. Ono, upravo navikao sam na to, tako da, eto kažem, može će se desiti da jednom u životu saznate pravu istinu i da vidite koja je u stvari neca TikToker. Nadam se da će donekle ova emisija doprineti tome zapravo, da te negde vide u drugačijem svetlu. Ono što bih ja žela da kažem jeste da je neka moja teorija da takve osobe koje pišu ovo nikada ne bi to rekla zapravo u životu tebi u lice, tebi, meni, bilo kome. To je stvari ta situacija koja, na primjer, eto, imao sam takve situacije. Da li ti je neko nekada rekao uživo? Samo jednom u životu i to je baš bilo skoro. Mislim, očekivanje, mislim, očekuje se to da... Kakva je to bila situacija zapravo? Ono, uglavnom, chill i okreni leđa i samo se pravi da nisi čuo. Ono kao ispred hrama Svetog Save ti priđe lik i kao razmrska, mislim, polomit će ti glavu. Ja sam kao krenio si kao, ej mamo, šta radiš, kako si? Pa da, kažem ti, danas ću malo kasnije stići kući da... I onda kao samo prođeš i to je to. Uglavnom, nije baš prijatna situacija, ali kao... Živ čovjek se na sve navikne. Slažem se, da. Ali baš ono što sam sad htio da kažem, imao sam tih situacija kad, na primjer, osoba mene hejtuje na TikToku i, i,
I dođe na ulici i kaže, ja sam te hejtovala dok ti nisam upoznala, može slika, kao vas je divan. I ja kao, može, naravno. I onda posle toga vidim isti taj profil koji me je hejtovao, me brani od hejtera. Da, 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 kao, to se meni dešavalo, Uglavnom su hejteri kako... Najvetreniji fanovi. Da, definitivno. A i pored toga, baš sam to da kažem za tu decu, kažem, jako su deca divna, slatka i sve to, ona su ipak i najsurovija. Umeju da budu, da, definitivno. Da, baš umeju da budu surovi, tako da... kad napišu taj hejt, mislim da definitivno misle ono što... Mislim, kažu ono što misle. Da, definitivno. S tim da... Da li je dobro, da li je loše, kažu ono što misle, definitivno. I posljednji tweet za danas, nada sve duhovit. Ja mislila Neca iz realitija. Video si, mislim, vide i oni. Pa to što sam, generalno ja bio u realitiju, ova slika, ako je vidite, potpuno identična. Znači, moje padanje, padavice, ja ne znam ni sam, upravo to, da. Duhovit vid za kraj, moramo priznati da je osveženje. Yes. Osveženje, yes. Posle svih ružnih, zaista osveženje. Tako da, dobro, pred sam kraj, pre nego što odjavimo emisiju, ću ja da pročitam neke zanimljivosti, odnosno, nećemo čitati fake news, odnosno danas nećemo imati rubriku fake news kao ni u prošloj epizodi, već ćemo čitati šta je to interesantno što se dešavalo na Hype TV RS portalu i prokomentarisati. Prva zanimljivost koja se dogodila zapravo u prethodnih par dana jesu storiji sa profila, sa Instagram profila Vuka Moba, u kojima je zaista onako isjutovao Hype televiziju. Negde, verovatno, verujem da je ispratila većina vas zapravo šta se tu izdešavalo. Prvo, ono što smo prokomentarisali u prethodnoj epizodi, dakle, njegovo spominjanje samog imena Mine Vrbaški, zatim njeno u svojoj posljednjoj pesmi, zatim njeno gostovanje na Hype televiziji i zatim sutradan njegove istorije gde je prosto on besan, zašto je došla ona, zašto manje više. U suštini, što se tiče storija, vidjet ćete ih ovdje sa strane. U suštini reč je o tome da je on... pričao o tome kako on odbio poziv za gostovanje na Hype televiziju i kako smo mi sada pozvali nju, da prosto negde sa ciljem da mi blatimo njega. Zašto? Zato što on je odbio gostovanje na ovoj televiziji, što mislim da veze s vezom nema. Ali dobro, naravno, imaš pravo Vuče na svoj stav, tako da idemo dalje. Sljedeća zanimljivost koja nas je sve zajedno zadesila, verujem da ste to sigurno ispratili, hteli, ne hteli, ja sam to vidjela recimo na TikToku, u pitanju je Buba Koreli koji priča o Sari Jo i njena reakcija na to. Kažem, verovatno ste svi ispratili, ono je bilo urnebesno, zaista. Što se tiče njega, ne verujem da imao automatski neke zle namere, komentarišuću je, možda neko pitao prosto i tako dalje, on je rekao svoje mišljenje, ništa specijalno i to je to, ali njena reakcija, ljudi moji. Svi znamo zašto je vezana njena reakcija, tako da to dalje ne bih prokomentarisala, mislim, krajnje urnebesna vest. Ok, i posljednja vest jeste Dejan Dragojević pobegao iz realitija. Ja mislim da ćeš to bolje ti prokomentarisati nego ja. Da. O čemu se tu radi, što se tu desilo i što ti misliš o tome? Ja sam baš eto tu jučer gledao, meni šalju, eto ti ljudi koji mene prate, baš mi šalju te snimke koji su najaktuelniji tog dana i ja sam kao ono, jel moguće da je lik pobegao, jel moguće da je lik tao da pobegne iz realitija? Ono, šta se tu tačno desilo? Nije ni prvi ni posljednji, ali u suštini verujem da je njemu i pritisak. Bilo mu muka već više svega, da. Mislim, stvarno mu je muka svega, ono što Dalila radi. Jasno, naravno. Katastrofa, mislim, ja ne znam zašto svi imaju tu potrebu. Evo sad, da ne spomenem i Gruju, učesnika isto tog realitija koji je sad, eto, aktuelan. Nije mi jasno zašto ljudi imaju potrebu da kopiraju Lunu Slobu Kiju. Mislim, prosto mi nije jasno. Eto, jednostavno mislim da je to već ispričana priča, a svi hoće da budu oni. Jer misle da će da dostignu tu neku popularnost, da će da zarade novac preko toga što će da budu nemoralni. Ja razumem, eto, na primjer, ja sam prvi radio neke loše stvari jer sam mislio da će da bude dobro, pa sam se na kraju opekao. A kakva će njih teh kazna da stigne zbog svega toga, to mi uopšte nije jasno. Tako da ono... Kako je tvoje mišljenje u suštini na temu toga što je pokušao da pobegne? Donekle, možda je čak i razumno. Da, razumljivo, da. Zato što mu čak, eto, ja i gledam komentare, ja često volim da čitam komentare, da vidim i stav naroda. Jednostavno, možda čak i po njega bilo bolje možda i da ode, da više ne bi bio u tom prostoru, da trpi to i psihičko nasilje. I mislim, njemu stvarno nije psihički loše, to se stvarno vidi kada pogledamo klipove i sve to. Ali, eto, na primjer, opet i njemu izlazi iz džepa kad pobegne. Tako da, ali sad opet, da li je novac vredan zdravlja, to je ono pravo pitanje. Slažem se, apsolutno. Tako da, mislim da ono, on je u stvari i lep dečko i harizmatičan i vidjeli smo i njegove zaista i plesove i njegovo ponašanje na žurci. Baš onako ima i predispoziciju da uspe u životu
I naravno, mislim da mu ne treba žena koja je, eto, Dalila Mujić, bivša Dragović, mislim da mu ta žena u stvari ne treba. Pre nego što odjavimo današnju epizodu, zaista moram još jednom da iskoristim priliku da ti se od srca zahvalim na odzivu na moj poziv za učešće u mojoj emisiji. Zaista bilo mi je veliko zadovoljstvo. Hvala ti puno. A što se tiče vas, mi se gledamo vrlo, vrlo uskoro u novoj epizodi emisije. Ćao svima! Ćao!